I ljudi, danas imam dopljačkavu neku gajbu, valjda neku viletinu nekog tamo. Nekog milionera, nekog lika. Neki Roblox milioner postoji u ovoj igrici, tako da idemo da ga pljačkamo. Ajde! E, prvo hoćemo pozdravimo sve ljude s ovih 3 screenshota, hvala vam puno što ste našem Discord serveru. Ako hoćete i vi da joinate, bit će dole link. Čokane, šta je, skupljamo mi ove pare, zašto će nam pare? Pravimo pare, bri! Bogdanović pare. Vidio sam ovdje još nekih para na ovim gaćama. Ja da, skupi sve, skupi. Pao sam. Ja sam pokupio, A čekaj, zašto nam trebaju pare, ćemo kupovati bušilice? Znaš da ne znam. Ja ne mogu da se popnem uz ovo, dobro. Ja nikad nisi vežbao parkour u Robloxu, bri! Burazeru, alo. Kako ovdje da izvedem? Ajde! Čekaj, ja sam debeo! Ajde! Ne mogu tako lako, čekaj, stani. To! Dobre! Eto ga! Skill! Okej, evo su neki stražari. I oni mislim da ako pidnju kod njih ima da otvore, mislim. Jap, ne digam. Aaaa, deru se na mene, ne znam da ti čuješ. Pa ne čujem, zato što sam morao da ugasim zbog muzikice. Ne vez, deru se u slušini. Trči! Čekaj, okej, zajedno možemo skupljamo pare, nije samo za jedno. Ne, ja skupio, čekaj, ja sam skupio ovo, ali ti vidiš ovo? Dara, ja isto poslije toga. Aha, znači svak... AAAAAA! Šta? What? Kako? Mene nešto reće. OPAAAAA! Vidi ovo, alo, nađi me! Pronađi me, gdje sam? Oko tenjeru si! AAAAAA! To, kod tebe kući! Šiboj! Ne? Ušao sam. Opaaa! Da li možemo da uzmemo auto da ga provozamo? Prvo, čekaj, op, daj pare. Pare, čekaj. Uđe autić. Čekaj, nešto, pare, auto. Traži pare, autić. Ha? Šta? Baj? Kupio sam auto. Baj? Ja sam kupio. Ne znam. Ha? What? Nije mi jasno. Ni meni, ne mogu ga vozim, ne! Ne, okej, skuplje je samo pare, trebamo upanemo unutra, muzom i sefa, ja mislim sve pare. Okej, evo stižem. Znam kako sad upanemo. Ne znam, ovdje iza ima isto neke pare, pa pokupi to. Skupljam pare, puno para, puno... Šta ovdje je ovo korpica? Aaaa, mora da mu kupiš kao ključe za Robux. A bra, nacrtali pare ove iz igrice. A nacrtali pare igrice. Čekaj, ovo je kao... Kaki ste vi prevaranti. Da, ovo je sve isto, okej. E, ovog baticu mi pljačkamo, znači viš? Gdje si? Ovog ovdje, fontana, vidiš, batica, fontana. Da, njega, kao zove se gospodin bogati, tako se zove, bukvalo. Mr. Rich. Da, Mr. Rich. O, majko mila, gospodin bogati. O, ima neki znak pitanja ovdje, šta je ovo? Ima pare, ja ću pare. Pokupi pare i znak pitanja i pare i pitanja i pitanja pare. Aj, šta je ovo, šta kaže? Imaš ovdje pare isto na ovom autobusu. Moramo da nađemo za zalivanje kantu. Kantu za zalivanje? Da bi zalili ovaj ovdje cvet da bi on bacio nas u visine. Okej, možemo i da uđemo ovaj autobus, ne može što vozi autobus, okej. A gdje bi mogla bude ta kanta za zalivanje? Otkud znam. Možda van ove zgrade, ono, ne bi ovdje bilo pametno da drži, ono. Pa to, može čak i neko žbun. Ne može, nije žbun. Ne može da uđe žbun. Moramo se popnemo nekako, kako da pobegnemo se, kako da izađemo sad odavde? Ne treba, možda treba čak. E, na bus se popneš. I možda... čekaj, vidiš koliko para nisam vidio, brate. Ne. Da, ja sam to sve skupio. Nisam bi pokupio pare. Uuu, koliko para. Okej, uglavnom moramo nekako da se vratimo nazad, da nađemo ovo za zalivanje, da bi zalili cvet, da bi ga preskočili. Ova vrata su zatvorena, ali tako, glavno, sam ja lud možda. Aj to da probamo. Zatvorena su, okej. Glavno vrata su zatvorena, nismo, toliko ludi nismo. Moramo nekako da izađemo odavlje. Te da uđemo kao neki, da mu nađemo tajni sef njegov, haha. Ne, da, ali moramo da zalijemo prvo cvet ovaj. Da bi otišli go, a da se prođe kroz ova vrata? Ne možeš ni kroz ova, okej. Kako da izađeš, ne mogu da preskočim ovo. Ne možeš skočiti na ovaj, na... Nogradu. Ne mogu da, mislim, kočim na bus. Da, ne možeš. Hmmmm,
Pokušavam neki parkour pogledaj. Kako nisi uspio obrat, to možda... A ne može, aha! Ne može, udarim glavu. Aha, udarimo glavu, aha. A da nema nešto tajno u fontani možda? E, evo ga, evo ga. What the fuck? Dođi ovo. Gledaj, gledaj ovo. Šta sam, ooo. Našao sam prečicu. Ok, a ako idemo SC, idemo reset character, reset? Pa nije da tako. Ne, možda će me vratiti nazad, zato. Probaj, ali teško da... E, vratilo me nazad, vratilo me nazad. Aj prvo vidiš na ogrodu i vidiš me zesi. Mislim, skoči na ono čudo pije na ogrodu, pa vidi što se dešava. A, oću kako se zove nekog... A, brate, onaj tutorial mi skočio ponovno. No, priča čovjek, voli, voli čovjek da ćaska. Gdje su otišli ljudi? Au, evo, neko skakuće od... Šta, jesi smo ja ti glupi? Ne, treba da nađemo ono za zalivanje, viš pored bijke piše ono za zalivanje. Znam. Evo, evo su od žene neke, okej. Pokažite mi put, žene! Nije napolju ovo za zalivanje. Mora da je unutra negdje. Mora da je nekako unutra, znači negdje skriveno je nešto. Negdje nešto skriveno. Negdje nešto skriveno. Kako se otkrije, nema pojma! Pratite mu ljude, šta vi mislite da treba ići? Da, ne može nigdje se popne ovako uz nešto, to je glavna stvar. Našao! Našao si? Našao sam! Našao sam ja bukvalno isto sad tu ušao. BOOM! Evo ga ovdje! BOOM! Ajmo. Sakri to da niko ne vidi, moramo mi sami da opljačkamo. Znam. Lako. Ko? Brate, gdje je ona kanta, ono? Nema kanta. Nisam ona žena bila videla. Ona žena je bila pokupila kanta. Čuvajte. Ne, zaliva! Već zaliva! Nije! Šta se dešava? Već je zalila. A daj. Zaglavio sam se u biljci, šta mi se dešava ovo? Ušao sam unutra. Okej, dolazim ja, čekaj. Ovo je neki Japan, neka jaja nešto. Čekaj, ja sada da dođem do tamo. E, evo. Teleportao sam! Šta se ovo dešava? Gdje sam? Razbili su jaje od Mr. Richa. O, evo naš prijatelj. Jaje od Mr. Richa? Ponovo su razbili jaje od Mr. Richa. Ne dirajte njegove jaja. O bože. Ključ mora nađemo, znači mora razbi sve. Razbi jaje. Mora ključa nađemo. Razbi ću jaje, evo, hopa. Hopa. Bum. Imaš pare svuda da znaš. Ne, skupim polako. Ima! Šta si našao? Ne znam, oni su otvorili neki tajni prolaz nekako. Ozbiljno? Da. Ovo kimono ove gluposti. Ne, ovo ispod. Ispod? Čekaj, dođi vamo. Klikni ste, aha, znači trebate neka kao kartica. Kartica, ovo likuša ima karticu. Daj karticu, alo! Ne, verovatno možeš svako njima kartica, možeš samo da je nađeš nekako, ne znam gdje na... Op! Aaaa, mora da kako... U jajetu, u jajetu je kartica, dođi vam. U jajetu je kartica, dođi vam, ne, sa karticom vam. Idi gore, ti skoče, moraš i ti to dobrežiti. Aha, moram pokupiti mi, op. A pio sam već to radi, okej, bop. Evo je kartica. Da, eto ga, tajni prolaz, otvorio si meni. Okej, sad moram ja da hakerišem, kako se hakeriš? Samo ubaci karticu, tu, ne se penješ. Pa, ka... Ne, dođi vam otvoreno, meni je otvoreno. Stavi ti. Aj, možemo zajedno. Evo ga, evo, animacija, pomeri se, hoću imati animaciju za otvaranje. To je to. Ajmo, brzo, Jackane, brzo. Idem dole, podrug! Šta je ovo? Lava park, zašto ovo ima čovjek u kući? Zašto je čovjek imao, brate, ovu garažu, nije u garažu, bro, podrumu. Podrum? Podrum, skriveni podrum sa lavom, opa. Šta je ovo, za 200 rubuksa, mislim ovih da ide super brzo. Ne, hvala. Neka hvala. Čuvat ću ja da kupim neku ekku. A tačno je 205, brate. Isto. Neeee! Zezno si me! Izgledaj ćeš morati da kupiš to. Zašto? Mora. E, ne mora. Samo se idi preko mosta i uhvati se bukvalno za most i imat ćeš okolo parkour da uređiš. Čekaj. Aj, brzo, trči. Ne. E, sad idi okolo, samo idi okolo. Da, ima okolo, opa. To je to. To je taj parkour skill! Hopa! Daj paricu. Ajmo. Brate, šta je ono? Ne znam, buraz, idemo u Marija izgleda. Idemo u... Ne Marija, ono ogromno tamo. Koje? Aaaa! To je Mr. Rich! Mr. Rich, brate, malo se ljute. Evo ga, Mario! Idi u tubu! Evo ga, teleporte me tuba! Bum! Ovo je bukvalo Mario. Idemo, hopa! Ej, opa, to je to. E, i op, pu... NEEE! Tajmirano je! Pa mogu si da mi kažiš! Pa mislim da si znao. Jesi ti robuxer ili nisi? Sve okej, hopa!
Hopa, hopa, ho! Evo, uspio sam. E, nek ide ova žena pro, vrate, pa ću, ajde, idi. Otvorio sam vrata. Ona je propala, vrate, čekaj. Ajde, ajmo, op, idemo sad. Parkour! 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 Aaaa! Otvori se vrata. Što? Da. Što se ja vraćam? Pa mora, ne znam, ko će dola. To, idemo. Idi unutra! Aaaa! Gospodina bogatog, halo? Šta je ovo? Šta je? Šta se ovdje deš... Ok, idi ti. Shit. Respečen Luka. Propadni ti, ne želim ja da propadnem. Ja sam izgorao. Ne. Ne, Roklo, brate. Jedan po jedan. Pa mora, jedan po jedan. Mislim, Roklo me palica ova. Kako te palica Roklo, ono, realno ne može. Ovo propala zbog tebe. Ma, baš me briga, ja sam pare skupio. Opa, evo, uspio sam. Parice, ooo... Okej, sad čekaj ovo da se vrati, ajmo sad, brzo. Dobro, u posle sekundi, a klizam dole, ne! Au! Opa, ne, skupi pare! Ovdje! Skupi pare! Evo ga, ručka, pusti! Kliki ručka, evo ga, pogo sam, brzo! Otvori, parice, otvori, nisam! Ne, idi tamo! Curi mi mast! Curi ti mi mišli. Šta je ovo, burazeru? Opa! Se ja vozim da... Aaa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 
Pare ne! Pusti pare, samo ti uradi vožnicu da mogu ja da se vozim isto. Evo, doći se tebi, ali pare ima puno, mora se vratiti po pare, boli mu. Što ku para sam, sam propustio, opa. O! Evo, sve okej. Okay. Šiboj, znaš kako ide pola, bagano. Ej! Yes. Vidio sam kako ide bagano. A ne! Nisam treba dobro to. Šta treba se skače? Ne, sve okej, samo voda staviš nogu. Ja letim u više, znaš. Znaš gdje me je vratio? I me, zajebo si mene. Kod palica me vratio. Neće mi se restartuje lik. Ukočiš se kako, šta? Ja nemam i lika, samo lebdim. A gdje? Ne znam kako da objasnim, a letim. A ne, nije sve klikneš. E sad ću uzmem ovo, poću ti roku. Ne, išao sam restart character, neće mi se restartuje lik. Ljudi, pošto me bacilo skroz na početak, a želimo zajedno ovo da uradimo sa vama, pa ako vam se sviđa ovaj, kako se zove, mod, ostavite veliki like i komentar, napišite nam da li želite sljedeću epizodu, pa ništa, mi se vidimo u sljedećem klipu. Možda imam pljačkom gospodina Bogotog. Da. Ćao! Vozić!